arhitekturu. Sa mnom, odnosno naši gosti jutros su Mija David, urednik časopisa Kvart, i Ivan Apostolski, saradnik ovog istoimenog časopisa. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Hvala vam puno što ste se odazvali na moj poziv, pošto ovo je zaista jedan časopis nešto posebno, da kažem, na našem tržištu. Kada želimo da kupimo neki časopis koji se bavi interijerom, koji se bavi dizajnom, uglavnom su to nešto što se bavi mojom kućom baš, ali ovo je nešto drugačije. Pa evo, Mija, objasni ti u stvari za početak šta je u stvari. Da, cilj nam je i bio da bude drugačije. Nekako se meni činilo, pošto se ja bavim i arhitekturom i novinarstvom, da fali na tržištu nešto što je između profesionalnog časopisa i tog časopisa namenjenog, uslovno rečeno, domaćicama. I ono što smo se mi trudili da napravimo je da u stvari to budu profesionalne teme, ali napisane običnim jezikom, tako da neko ko nije arhitekta ili dizajner, ali prosto voli te oblasti, može nešto da sazna novo i nauči. I kako u stvari nastao magazin Kvart? Koja je to istorija? Istorija je da poslednje 2 godine sam ja radila u časopisu Ambijenti i veći deo ove ekipe koja sada radi je radio tamo, tako da smo mi, kako bih rekla, naučili smo posao tamo. Digli ste bunu. I onda smo odlučili da hoćemo da napravimo nešto što je ozbiljnije, što se malo razlikuje od ovoga što postoji na tržištu. I imali smo sreću da, mislim, dobro, naravno i kontakte sa strane, ali da većina saradnika nas je pratila u tom našem putu, tako da je ovo jedna ekipa koja je zapravo već radila zajedno i koja već sarađuje duže vreme zajednički, samo smo sad to sve podigli na jedan malo viši nivo. I kako birate teme? Koje su to teme koje vas interesuju najviše? Da, pa časopis je strukturiran tako da se bavi arhitekturom, dizajnom, kulturom, odnosno umetnošću i lifestyle-om, ali i fenomenima, a svaki broj ima dodatnu temu broja. Prvi broj, to je bila Kina, ali rađena drugačije povodom olimpijade, ali ne o olimpijadi, već o tome šta je olimpijada promenila u Kini. U drugom broju, tema broja je bila Venecijansko bijenale arhitekture, zbog toga što se sad dešava, pa je to nekako normalno aktuelno, a sad ovaj treći broj koji pripremamo, tema broja će biti savremeni nameštaj i opremanje stanova, povodom sajma nameštaja, opet ne direktno vezano za sajam, jer o tome nema baš mnogo šta lepo da se kaže. Pa da, eto. Da sada obratimo pažnju na gospodina pored Mija, to je Ivan Apostolski. Ja moram da kažem da je u stvari naša fascinacija tvojim radom i malo privatne prirode. Jeste, privatne prirode. Jer naravno kada se neko bavi medijima, ljudi uvek dolaze i kažu jao, imam nešto jako zanimljivo da ti kažem, pozovi tog čoveka, ima super radove. Tako je bilo i u ovom slučaju. Meni se obratila moja vrlo dobra prijateljica i rekla je da je na internetu, na Facebooku videla fantastične radove. To je u stvari se zove graforizmi, je li tako? Da. Sad mi ćemo imati prilike da vidimo, imaće priliku gledalci da vide kako to sve izgleda, ali pre nego što vide, eto, objasni nam kako si uopšte došao do tih graforizama i da li si ih ti tako nazvao? Da, graforizmi je neka kovanica koja je izašla iz moje glave i to je neka sinteza grafita i aforizma, kao neki portmanto, što bi rekli, kad se dve reči spoje u jedno. Zašto graforizam? Zato što aforizmi generalno i te neke jezičke forme i igre reči i igranje sa slovima su neke stvari koje jako volim, ali aforizam kao u klasičnoj svojoj formi je obično jako kratkog veka. Evo mi sad upravo imamo priliku. Da. Evo, ovo su u stvari kao sa karate, je li tako, je simboli? Da, ovo je jedna kompozicija koja uključuje sva 4 simbola koja znamo se igraći karate i prvi jednu rečenicu koja se ovako čita na jedan potpuno neočekivan način kada se ti simboli pročitaju svojim imenima. Dakle, ovo je tvoj originalan graforizam, je li tako? Originalan, da. A kako ti uopšte dođeš, kako dobiješ inspiraciju? Ti si sada povezao te karte i te simbole sa karata sa jednom ljubavnom pričom, odnosno, dobro, koliko ljubavnom ili ne, ali jedna priča koja možda ima elemente ljubavi. Kako nastaje ta tvoja inspiracija? Mislim, imaće prilike gledalci da vide još nešto slično, to je zaista fascinantno. Pa najčešće dolazi od moje, nekada ću kažem fascinacije, ali moje nekako obožavanje jezika i igre sa jezikom u svakom mogućem smislu. I simbolima. I simbolima, takođe, da. Tu je onda odmah se nameće i tipografije i fontovi, to su neke stvari kojima se ja onako usput bavim pored redovnog posla. Godinama
ali je evo neka prva, da kažem, prilika da se to negde plasira i da to ljudi vide, upravo Kvart magazin, nekadašnji ambijent i sada Kvart, i naravno Facebook. S tim da je Facebook imao tu neku virtualnu galeriju ovih radova koji su u stvari, to su u stvari radovi koji su bili već odbiljeni u Kvartu, a neki će tek da izađu u Kvartu, kao neka, da kažemo, vrsta humoreske u ovakvom jednom časopisu. Znači ono što je bila neka humoreska u nekim novinama, to je ovde graforizam u jednoj drugačijoj formi, ali slične namene. Ti si se bavio nekim društvenim pojavama kod nas, kao recimo, to je jako zanimljivo, zato što svi znamo da se Srbiji vrlo plaše promaje. To ja znam, ja uvijek objašnjavam svim ljudima koji se promaje plaše, da je to u stvari strujenje vazduha, što nije tako loše, naročito ako je zagušljivo, ali eto, ljudi stalno zatvaraju vrata, prozore, sve samo da ih ne ubije promaja. Ti si to vrlo lepo primetio i napravio si u stvari jedan takav rad. Da li možda planiraš i neku izložbu da napraviš, ali pravo onako, u nekoj galeriji? Da, pa ja moram da kažem, posle ovih pozitivnih reakcija koje su usledile posle što objavljivanja ovih stvari u Kvartu, što posle Facebooka, da sad imam jako dobar posticaj da napravim izložbu, jer ja mislim da je feedback ta stvar koja je najvažnija, da čoveku stavi do znanja da to što on radi neko vidi, da se to nekome sviđa. Da prosto to neko želi da pogleda u nekom sličnom izdanju. Čak je bilo i nekih pitanja gde mogu da nabavim postere. Evo je, Promeja ubija. Poster za sobu i takva neka pitanja. Da, posteri za sobu, to bili bi zaista genijalni. A reci mi samo još jednu stvar koja me interesuje što se tiče tvog rada. Jeste, koje su to društvene pojave koje si ti još primetio i prikazao ih ovako u graforizmima? Neke... Pa to su svakojake pojave, čak neke stvari nisu ni pojave, nego neke stvari koje čovjek prosto primeti, vezane za reči i jezik ili za neke svakodnevne stvari koje viđa. Ali odakle sve to dolazi? Prosto to, cijela ideja zašto napraviti tako nešto dolazi od onih takozvanih viralnih stvari koje idu po internetu, kao neki dobar fazon koji ljudi šalju mailom jedni drugima na sve adrese koje imaju na Facebooku. Čak su to neki upotrebili kao takozvani viralni marketing. I recimo proslavio se sajt koji se zove Srbovanje, koji je jako dugo bio popularan, sad je neko vreme ugašen. Mislim da treba da ga dignu ponovo. Da, to je bilo jako zanimljivo. Da, i Srbovanje je napravilo jedan boom gde su ljudi bukvalno slikali neke pojave oko nas koje su ja sam videla u okviru ove priče, sad ja ne znam čije je to, ali mislim da je neko drugi slikao. Sramota me, dakle, postojim, ali tako? Mislim, to su zaista biseri, mislim, zaista treba se baviti takvim stvarima.